Nego ću ovako, ovaj, pustit ću drugi da rade. Bo, znaš šta? Bolje neko da je, da je mozak, fucked up je ono, razumeš? Mm. Pustit ću neko drugog nego ja. To radim, to je ono što ti rekao. Zaigraš dobro kolce i pustiš drugi da vode. Mm-hmm. Samo se isključiš iz kola. Da, i onda gledaš. I onda gledaš sa strane, bravo. Sve će te naučiti, ti ćeš ti do finala.